Danas smo na inicijativi građana, meštana, mesni odbor Rudina došli na ideju da sredimo sportski teren ovde na Rudini. Obuhvatit ćemo kompletno osvežavanje, farbanje golova, obeležavanje trake, postavit ćemo nove klupe. Akciji se odazvao i javno preduzeće Komrak koji će srediti kompletni travnjak ovde, pošto sami znamo da je leto i da se pojavili se dosta i, da kažem, i gmizaci i zmije da bi zaštitili decu. I evo, na ovaj način želimo da pošaljemo poruku da možemo i sami nešto da uradimo za naš grad i za naše meštane. Ovo igralište postoji već 10 godina. Unazad nekoliko godina nije se ništa radilo kada je u pitanju ovaj sportski teren. Svedoci ste da se unazad nekoliko nedelja organizuju permanentno akcije u našem gradu, tako da je na poziv mesnog odbora Rudine i Savete za socijalna pitanja Komrad se rado odazvao i zaslušao sa svojim radnicima, mehanizacijom i ono što više puta ponavljam, naše intencije da ovo bude kontinuitet u gradu, da stvarno pomognemo našim meštanima grada, a pogotovo ovde mlađoj deci, tako da sam prilikom obilaska sa kolegama pre neki dan video 20-30 dece na ovom igralištu i baš je bilo prijetno i sami su se zahvalili ako se budemo odazvali ovom pozivu, tako da mislim samo da je ovo deo akcije ovde koju danas radimo. Možda ćemo u narednim danima sigurno obezbediti mreže za golove i za košarkašku tablu ovde, tako da ćemo napraviti jedan ambijent koji će jako biti pristupačan. Cilj ove akcije je da se pomogne meštanima ovog naselja i omogući deci da se bezbedno igraju i provode vreme na ovom sportskom terenu. Hteo bih ovom prilikom da se zahvalim kompletnom gradskom rukovodstvu, hteo bih direktoru Komrada i isto mogu da kažem da smo mi prošli teren ovaj i deca su zahtevali od nas da radimo malo na sanaciji ovog terena. Kao što vidite, sve je to očišćeno lepo, čisti se i dalje. Onda ćemo da napravimo za manji uzrast dece neke ljuljačke, u planu imamo da napravimo klackalice, da animiramo tu manju decu.